Videli smo kako izgleda Beograd, čuli smo Kikija Alesandrića, kako će pričati i kako će nastupiti sa svojim pilotima, šta će sve biti, a naš gost je zamenik gradonačelnika Goran Vesić i sada pričamo detaljno o novogodišnjem programu. Za početak, dobrodošli Gorane. Hvala što ste me pozvali. Pa mogli ste da vidite ovaj prilog i stvarno pokazuje kako se Beograd promeni u vreme praznika. Ja se nadam da ćemo mi sledeće godine već imati 1 milion turista u Beogradu i to je nešto što je za nas veoma značajno, zato što smo mi grad koji živi od turizma. Mi smo samo prošle godine zaradili skoro 800 miliona evra od turizma. Kad kažem grad, hotelijeri, restorani, znači čitav grad živi od toga i za nas su važni događaji koji imaju veze sa turizmom, a Nova godina je jedan od najznačajnijih događaja. Videli ste koliko je stranaca u Beogradu, ili ne samo stranaca, i generalno i Beograđani se pripremaju za doček Nove godine, naši gosti čitave Srbije, tako da je Beograd se tokom Nove godine pretvorio u jednu veliku turističku destinaciju. Pričali smo malo pre sa Kikijom Alesandrićem šta će oni pevati, kako će to izgledati, ko će sve učestvovati. Evo, 30. već kreće ozbiljan novogodišnji muzički program. A program je bogat. Pa sutra, mi smo podelili ove godine doček Nove godine u 2 dana. Sutra 30. je, kako da kažem, bina napravljena za mlađe, znači pevaju Vuk Mob, Angelina, Gazda Paja, Sarajo, Mili, Senida, Cobi, Rasta, MC Stojan, znači to je onako program koji je najmanje mlađima i ja mislim po ovom izboru da će zaista biti dosta mladih jer oni jesu popularni među njima, a za utorak 31. smo pripremili jedan program koji, kako da kažem, zadovolja sve ukuse. Tu počinje prvo, znači počinju Kiki i piloti koji su bili gosti danas u Šarenici, zatim Lepa Brena i na kraju se sve završava sa Majom Berović, tako da zaista imamo muziku za sve generacije i ja mislim da će svi naći nešto svoje da će moći da dočekaju Novu godinu na trgu. A kad svane 1. januar, uobičajene manifestacije, ali tako, pa ulica 1. januara počinje ulica Otvorenog srca. I to je već tradicija. To je već tradicionalno, ali mi nemamo samo ulicu Otvorenog srca u Svetogorskoj ulici. Mi imamo 17 ulica Otvorenog srca, znači u svim beogradskim opštinama se organizuje ulica Otvorenog srca. 4. već počinje Božićno seoce. To je ovo ovde što imam ja već šolju, uživam u čaju. I to smo već počeli pre 3 godine, zato smo želeli da u januaru organizujemo neku manifestaciju za decu, jer do sada u okviru naše beogradske zime koja počinje 1. decembra, koja se održava na preko 130 lokacija, imamo preko 700 sati programa, ništa se nije dešavalo u januaru. Kad se nekako završi Nova godina, kao da ništa nismo imali za decu, a tada tek treba organizovati događaj za decu. Zato smo organizovali zajedno sa Srpskom pravoslavnom crkvom Božićno seoce, ono počinje 4. januara, završava se 31. januara i obuhvatamo naravno ne samo Badnji dan i Božić i Svetog Savu, Svetog Jovana, Svetog Stefana, sve te praznike. Naprosto tada se sve seli na plato ispred hrama Svetog Save i tamo imamo događaje i pokazalo se po broju dece, po broju posetilaca, to Božićno seoce zaista pravi pogodak. Ove godine ćemo imati i uskršnje seoce, tako da se očigledno da taj format odgovara građanima, tako da se to pokazalo dobro. Gorane, evo, prolazi godina, bilo je dosta radova u Beogradu, mnogi su često bili i ljuti na vas i tako dalje, ali sada gledamo kako se sve to ulepšava i ljudi su nekako, čini mi se, zadovoljni, raspoloženi, trg Republike funkcioniše fantastično. Ja sam pre neki dan prošao tamo nekim ulicama i još uvek su neki radovi, će biti gotovo to za Novu godinu. Trg Republike je završen. Tako je. Ovo što se tiče 27. marta i Kraljice Marije, tu će trotoari biti završeni i sve će biti završeno ono što je ostalo do kraja januara meseca. Znate, mene kad su pitali prošle godine kako će izgledati 2019. u Beogradu, ja sam rekao udarnički. Jer zaista mnogo radova je urađeno. Ne pričamo samo o 27. marta, Kraljice Marije, dela Đorđa Vašingtona, pričam i o bulvaru Patrijarha Pavla koji počeo se gradi, pričam i o Trgu Republike koji je završen, o Parku Vojvode Vuka i celom Topličnom vecu koji je rekonstruisan, o Kosančićevom vecu koji je rekonstruisan godinu dana ranije, o preko 130 fasada koji su urađene samo u centru Zemuna, urađeno 70 novih fasada. U potekle 4 godine urađeno preko 500 fasada u Beogradu.
I tako da naprosto Beograd je veliki grad koji je, hvala Bogu, dočekao da imamo dovoljno para u budžetu da može da se rekonstruiše i da se uređuje, jer Beograd je odavno zaslužio da bude umiven i sređen kako je trebalo da izgleda. Sledeće godine naš budžet će biti 1.200.000.000 evra, to je najveći budžet u istoriji Beograda. Zato se radi i nova autobuska stanica i unutrašnja obilaznica oko Beograda, nastavljamo Bulevar Patrijarha Pavla, radit će se i glavna ulica u Zemunu, nastavljamo s uređenjem fasada, sređivat ćemo Sremsku ulicu, Nušićevu ulicu. Znači, počet ćemo da radimo velike projekte koji decenijama nisu bili rađeni, jer, kažem, Beograd je zaslužio da bude sređen i uređen kao i svaka druga evropska predstavnica. Otvoren je i Bulevar Woodrow Wilsona u Beogradu na vodi. Bulevar Woodrow Wilsona, park koji je napravljen pored Bulevara Woodrow Wilsona, koji je takođe jedan od novih parkova, znači to je najveći park novi koji smo uradili. Pored toga, vi znate, smo pre toga završili rekonstrukciju parka Ušće, zatim Pionirskog parka. Sledeće godine ćemo raditi glavni park u Zemunu. Znači, zaista, na sve strane će se raditi i sređivati grad, jer zaista, ja mislim da svi Beograđani znaju da je Beograd, kažem, odavno zaslužio da bude jedan uređen grad. Uređuje se i stara železnička stanica. Da, mogli ste da vidite, pre 2 dana smo sklonili skele i pojavila se nova fasada i tek su ljudi ostali još da se uradi neki detalji, oni grbovi da se vrate Srbije, stari, koji su nekad postali pa su skinuti tokom ovih vekova iza nas. U svakom slučaju, počinjemo da radimo Savski trg. Tokom ove godine na Savskom trgu biće postavljen veliki monumentalni spomenik Stefanu Nemanji, osnivaču srpske države. Biće ove godine urađeni spomenik Vasku Popi, našem velikom pesniku. Biće spomenik despotu Stefanu Lazareviću. Biće uređeni Kalemegdan. Mi smo tamo uradili malo stepenište i veliko stepenište i Dame Deli Pašino turbe i plato oko pobednika. Biće vraćen pobednik koji se sad trenutno restaurira u Smederevu. Uradili smo, Francuskinja je prošle godine sređena. Počinjemo da radimo kapiju Karla VI. To je inače kapija iz onog baroknog Beograda kada su Austrijanci vladali Beogradom između 1719. i 1739. Zatim počinjemo da radimo, počet ćemo sa uređenjem, odnosno restauracijom Svijete Zuzorić. Tako kao što vidite, na sve strane se radi. Hvala Bogu, ove godine počet ćemo da radimo i muzej grada Beograda, kao što smo pustili, završili Narodni muzej i muzej savremene umetnosti koji su 10 godina bili zatvoreni. Kreće rekonstrukcija Terazijskog platoa, tako da ih mogu satima i satima da nabrajam šta će se sve raditi u Beogradu, ali hvala Bogu, konačno Beograd ima para i možemo da sređujemo naš grad. Hvala lepo, neka tako bude. Hvala vama. I neka naredna godina bude još lepša i uspešnija. Kao i ova. Hvala vam, Gorane, srećna nova godina.